Nakon betoniranja naglavnih gredana kod Lojevačkoj strani mosta, danas su na desnoj strani armirači radili oplatu za zatege kako bi povezali krajeve mosta. Njegova ukupna dužina iznosiće oko 68 metara, dok će poprečna širina biti blizu 13 metra. Kako bi rokovi bili ispoštovani, radi se i danas na praznik, a radit će se i vikendom. Iako je danas praznik rada neradan dan, ja sam sa svojim prvim saradnicima, većnicima, izašao i obišao radove na mostu, obićemo radove u Kotorskoj ulici, znači danas je za nas radni dan. Mogu reći da će se kompletno svi rokovi ispoštovati u vezi mosta, evo, razgovarao sam sa izvođačem radova, za 20 dana počet će livenje mosta, znači betoniranje mosta. Posle toga 7 dana treba samo da se taj beton stegne i nastavit će se raditi, tako da mogu da vam garantujem da će se rokovi ispoštovati kao što smo već 28. juna biće svečano otvaranje mosta. Najbitnije je da grad ovde nije uložio ni jedan svoj dinar skoro. Znači, obezbedjena su sredstva iz Republike i ovo bukvalno dobijemo kao poklon, kao i kružni tok, koje, eto, tek sada se vidi koliko znači za grad, možda su nekada i sumnjali u to, tako će ovaj most biti jedna, da kažem, lepota grada i ponos. Gradila se danas i Kotorska ulica. Nakon zamenjenih azbestnih cevi i priključaka prema svim domaćinstvima, sada se radi tamponski sloj i vičnjaci, kako bi se ulica na kraju i asfaltirala. Prema rečima Bojana Stojanovića, člana gradskog veća, Kotorska ulica nakon završetka radova biće kompletna. Imaće trotoare i sa leve strane, što ranije nije bio slučaj. Negde iza nas postoji jedna deonica gde je ograda jedna ušla u kolovozni deo. Uspeli smo da se sa vlasnicima tog domaćinstva dogovorimo da na našem trošku, to jest trošku grada, tu ogradu vratimo ka njihovoj kući, a da tu dobimo nekih 70 cm do metar trotoara iz slučaja da bi, pošto je škola ovde blizu, to jest na 50 metara, da deca mogu da bezbedno koriste trotoare, a ne da idu kao do sada kolovozom i da, ne daj Bože, nešto se desi. Nije se desilo, ali bolje je sprečiti nego lečiti. Radovi u Kotorskoj ulici kompletno su finansirani iz gradskog budžeta, a kako čelnici najavljuju, kraj radova u ovoj ulici očekuje se za 30 dana, dok će Kotlujevački most građani ugledati na Vidovdan.